la pojede sve krvavit će naše. I samo krvavit će praviš za tebe. I za mene treba ni krvavit će treba. Ujebe ti suče, Žiko, što sam vi sina me. Ko je pojel krvavit će sve? Ko je pojel? Sad dok svoj deo. Jebo te, deo, ne treba. Jako te, tek se to je. Ovi čuga na deo, ti to lepa jede. Kak ide? Ti svaki dan da nije mene, da će nije tu materno. Jebe ti to. Ne stiš da radi, samo pokuni sve. To ti raš jebe ma tvoj rad. On je čovjek pun, on treba da jede, pa što će? Dere.